Nema ga već ceo minut iz škole. Čoveče, kako možeš da čitaš novine u ovakvom trenutku? Ne brini, to je samo jedan minut. Znaš ti koliko je jedan minut? Evo, već sad su prošla dva minuta. Ma smiri se, doći će on. Ja sam do škole išla 3 kilometra. Verovatno me je učiteljica zavala. Možda mu se nešto desilo. Ne brini, dušo, siguran sam da je sve u redu. Sad ću ja njega da pozovem. Ne javlja mi se. Pile majkino, daj ranac, idi peri ruke, sad će dostava, naručili smo picu. Odmah. Kako je bilo u školi? Znaš, bilo je dobro, ali učiteljica se malo ljutila zato što nisam imao urađen domaći. Učiteljica se ljutila zato što nisi imao urađen domaći? Dobro, dobro, uradit ćeš. Ljutila se zato što nisi imao urađen domać. Pa trebalo da te stavi u zadnju klupu i da te izvuče u šikovom magarcu. Znaš, Vuka me zoveš. Kako te je Vuka? Pa lepo, prišla mi je, smiješila se, ljupko me pogledala, snažno pogleda zoveš. Ima lično da ona ima da pa? Ministarstvo ćemo da zovem. Kada je to tačno bilo? Znaš, pre 3 nedelje, kada mi je bio rođendan.